Ouais. C'est vrai, attends. Et... Quand c'est le bravo. Oh, c'est ce qu'il y a. Il va, mon bré. Dokumentarac. Aj, sad si pokvari sve, kaj ideš. Šta imaš, Žile? Šta te radiš? Šta radiš? Jesi, cufik. Ova strana tu je... To se spota... Može, može. Ja da gurnemo, brate, ovaj. To je, Mihje. Znači vam, gurnemo, ovaj, to je. Pošto ruke će! Evo se! Ode me! Ode me! Jo, isti, brat.
Evo, gledajte ovu glavu, vidite. Isto, isto kurac. Ovo mi je brat u tetke. Šalim se, rođeni brat. Rođeni brat, vidi ovo. Tako da. Idemo u rock and roll. Kao, ja sam ljubio isto. Ko, narka? Voliš da ližiš? E, ti plaćaš može iza njega, ne? Ne, ja ajde si prso, bre, vi budale. Ježi, drogaš me. Cijela uzo kurčinu je debelu. I ti, a? Sektašu, bre.